Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jedno jelo od piletine koje ne znam kako da nazovem. Realno, u Hrvatskoj bi ga zvali složenac sa piletinom, a ovdje kod nas bi verovatno bio daj šta daš. Tako da ono što imate, to ćete i da jedete. Ajmo dalje. Prvo ćemo iseći pileće grudi na sitne kockice i staviti da se kuva. Dok se kuva piletina, pripremit ćemo smesu u kojoj će se kasnije peći taj složenac. Kako sam to naglasila, složenac. Ne morate nešto mnogo sitno, ona će se onako raspasti kad se bude skuvala. U činjenju smo stavili prvo jaja, pavlaku i mleko. Sad ćemo to da dobro umutimo pa ćemo onda dodati začine i senf. I brašno. Sad ćemo dodati sol, origano, parmezan i senf, a poslije ćemo dodati i brašno. Znači kad ovo dobro umutimo, dodat ćemo brašno. Meso smo umutili i sad ćemo samo da očistimo jednu papriku i patliđan i eto onda ćemo da slažemo složenac u tepsijicu. Patliđan ćemo iseći na tanke kolutove, vi možete tikvicu ako ne volite patliđan. Evo, piletina se obarila, sad ćemo da pomešamo sa smesom koju smo prethodno napravili. Lepo to sve promešamo i sipamo u tepsijicu, pekač, šta već imate. Malo rasporedimo piletinu po smesi da ne bude sve u jednom kraju i onda ćemo preko sad dodati onu papriku i patliđan. I naravno posle rendera mozzarella. Možete i neku ljutu da stavite ako volite.
Evo, lepo smo složili u tepsiju naš složenac, odnosno u pekač. Sad će ići u režu na prilike 200 do 220 stepeni jedno pola sata. I evo, naš složenac je pečen, izgleda fenomenalno. Sad ćemo mi da požurimo da ga složimo u naš želudac, što i vama želimo da što pre uradite. Uživajte, ćao!